Ja sam Danilo Lekić, ja sam učenik četvrte godine, a plasirao sam se na okružno takmičenje na kome nisam ostvario neki preterano veliki uspeh. Zadaci nisu bili preterano teški, a bili su idejni i zahtevaju specijalnu ideju za rešavanje, a težina zadatka nije bila toliko velika. Nismo se puno spremali iz razloga zato što nam je upravo nakon opštinskog takmičenja došla nova profesorica, tako da nismo ni mogli pošto smo se, bio je period upoznavanja. Ja sam Dimitrije Marković, učenik treće godine gimnazije u Brusu. Učestvovao sam na okružnom takmičenju iz matematike gde sam osvojio pohvalu. Pa, zadaci nisu bili preterano teški, ali zadovoljan sam kako sam uradio, ali mogli bolje. Bio sam, mogu da kažem, blizu plasmana Republička, ali nema veze. Potrudit ćemo se i pokušat ćemo sledeće godine. Nadamo se da će biti bolje. Ja sam Marijana Timotijević, profesor matematike u srednjoj školi u Brusu. Predajem trećoj i četvrtoj godini gimnazije i na okružnom takmičenju iz srednje škole u Brusu bilo je petoro učenika, jedan učenik iz prve godine, dva učenika iz treće godine i dva učenika iz četvrte godine. Učenici nisu se plasirali na republičko takmičenje, ali pored velike konkurencije, oni su ostvarili veliki uspeh, tako da možemo da se nadamo sledeće godine da se plasiraju na republičko takmičenje. Zadaci pa bili su neki teški, bili su i neki lakši, tako da moglo je nešto da se izabere, ali dobro. Vežbaćemo za sledeću godinu i nadamo se da ćemo da se plasiramo na republičko takmičenje.